još imam jednu ovu jebu. Exactly. Ja isto, imam još jedan ja samo. Isuse, čarapam se smoku mogu. Ej, on je nas rasturio, totalno se nas... Ne dizanje, nemam više smoka. Pa uzmi je vam kit od nekog drugog. Ma nema, spawn. Ha? Spawn. Može. Ne. Može. Čuva da li je? Uzmeš kit nekog drugog. Ali i... Gle. Ne! Eto, da zove spawn. Ne! Headshot. E, niš ne vidim. A jebate, ovo se nosi mi glupo, ovo se mi hvata. Pa ni moj, nije ovo bio quick knife. Brutala. Ma daj! Ja nas trčim za tobom od kada se skoči dole za ove terase. Ovo je glupo za popizit. Kako je glupo već bolje? Dobro, sam. Jezva. Pa što ima? Joj! Uvijek, uvijek! Ne! A pirata sam headshoto sa smokom. Može! Ja sam u tebe, pa da dižite se. E, moji, dižite se. Idemo se, ali... Kako se legla, džubre? Čekaj. A nemoj me jebati! Ej, opet ti me! Ja sam... Opet! A me... A! Kužiš? Opet ja tebe najfam, a ti mene ubiješ. Ovo mi nešto nije jasno, da. A ja cijelo vrijeme stičem ovo, znaš, za klanje. I to je onaj pak, znaš. Sad pirata. Pirata hoću ubit. I on je dosta daleko od mene, ali dalje me poteže s nožem. Ne vidim gdje idem. Klampara, no. Ne. Ježi. Nemam više. To bi jesi za smokom. Dobro, dobro. Tu je, gdje. Bravo, ako... Ne, tražim kit kod debil po podu, kužiš odak... Sujem bil, ne? Jer nemam više municije. Pa to sam mislim kad te neke tu je. Pa ne vidim gdje je kurao. Isuse, ko je ovo užas. Ne, evo ga. Da je pošao da sam feedbom ubit. Ja kad stisnem na mišu ovo sranje, to mi zablokira jebote. Zato možda je to kulično može, ne? Da. Užas je, užas. Pijena čarapa je dobio sa smokom u leđa. E, ja sam na pamet. Čekajte, ja ću vas dić. Ubio me smokom. Bravo. Ne. Neće ti se dimi iza. Vidim ja kako vidim. Vidim te. Nisam, ne, nego sam pisao poruku. Koja brutala. Koja brutala, je. Bravo. To su šest smokova djedom. Koji je ovo užas, sve ništa ne vidi. Neee! Nemam više ovih. Da trašim. Dođi, ja imam najfanje. Tapkaj, kak sam ja tapkaj. Eto ti sad tapkaj. Neko me snoži poteže. Ajmo, odio me, džubre! Evo ga, ubio me. Ej, treba čekat. Oni se tamo dižu, znaš. Treba ih čekat da ih ubijamo. Gle ovo, najfanje, to je nevjerojatno. Dižemo se, ono, ali... Ono, ne stigneš. Ja vas ću dižem. Leđa, pazite. Zaklame. Jebate, ej. Bravo. Ko je novi? Uro, ti se, uro, digni sve. Ja sam tebi iza leđa bio tu, ono. Ne, neće nas... E, leđa, svi leđa, leđa Bruno, trojica svi leđa. Pa da, ali nema ništa vidio, to sam nemoj dizet, aaa. Isuse. Sad nemoj dizet. Pasti mater. Kako je što? Pas mater, kako si? Trčim ko konj za Megotom i on si ti došao ispred njega, jebi ga.
Aaaa, kurac! Ej, on se usto! Jooj, ko je ovo bila zmijica? Da, da, da. Ne, ovo nije fora, e. Što je fora? Ko je ovo zmijica jebena bila, e. Ja trčim za dvojicom, dvojica trče za mnom. Ne, ubio me, pačite leza, ljudi. Ne! Ovo je totalno brutala, e. Jeste brega? Ne, su se sad zvode dvojica pikali. Ako si kao pustiti? Da, ne. E, znaš kako se jedali smo se s njih strana. I sad i pirata isto, četvorica, svi četvorica smo ga najfali. Uuuu, headshot bjač. Dole, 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 gledaj ga! Ne! Ne, joj, javi ovo, napuni. Kako puc ovo? Ne! Kapki! Gotovi su. Niste gotovi, ovo. Ej, ej, pištol, kill! Sorry! Ja pištača. Ne! Dajte nam kill jedan, suicidajte se, odmah. To je bilo ne namjerno. To je bilo u žaru borbe. Gle, koliko ih je tu? Isuse! Želim napraviti frag movie od ovoga, da je sve bela, nakon 20. Levoj me, digna me za kolje, nevjerojatno. Bravo, Antrus. Ne! Point blank. Jedan je dok tek da to strani. A ja tu cišu ovog nikad ne vidim nikad. Ajde, ajde, još jedan kill. Kolje me, kolje me, to, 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 to! Eto ti mene pira. Još dva killa. Gledajte se, dečki. Pa smarter. E, gledaj! On je tebe, ti si gledao. Prejebeno, prejebeno. To je bilo fun. Gotovo.